zabranio da se njihova stručna komisija koju su pozvali za reparaciju, zabranila je, pokazat ćemo papir, da se odigraja utakmica sledeća, a to je 27. između Dubočice i Smedereva 1924. I takođe da se ponovo napravi uvid 5. oktobra kad treba da dođe ekipa Genka, ja mislim. Tako. Znači 2,5 milijarde. 2,5 milijarde. A 10 do 12 miliona je jedan mamograf. Znači mamografi za celu Južnu Evropu su spiskani na stadionu. Da li imamo protiv toga? Ne. Ali protiv toga da se gradi bez dozvole i da posle samo dve utakmice ga Fudbalski savez Srbije zabrani. Objavio Sportski žurnal Danas. Eto, to je sposobnost ove vlasti. I kad moraju da naprave, i kad daju 33 miliona naših para, posle par utakmice ih zabrane. Hvala. Izvor informacija, to je zaista divno. Tako se promišljamo, tako govorimo, tako se ponašamo. Vidim da neki muči mamografa, ne muči mamografa, magnetna rezonancija ih muči. Zato što umesto 3000 dinara, sada je 4000 dinara po svakom poslatom pacijentu, tako da će tu biti smanjena mogućnost da neko inkasira novac. Upotrebna dozvola za stadion Dubočicu je potpisana danas i mi imamo upotrebnu dozvolu. Budite ljubazni do kraja sednice, donesite mi rešenje. Hvala. Replika, načelniče, Živojin Stefanović, replika, izvolite.